Nalazimo se u Borovu, u fabrici Borova, evo sad ćemo upravo da uđemo, da vidimo gde su boravile Ustaše i Zenke. Taksi ovde, šleper, da me čuješ, prijem. Kruške padaju tamo po planu, ove tamo, jel biju po njima, prijem. Po meni je vladalo naše bahato mišljenje, samo treba da pustiš bradu i da staviš kokardu na šajkaču i svi će se razbežati. Taksi, Vukovar, noćas mora pasti, idemo dalje. I dolazi komanda, puštajte stare ljude, dolaze četnici. Ne pucaj! Slušajte, što smo vas mi gledali smo vas. Dolaze četnici, mi ne garantujemo. Tu je rakija u ogromnim količinama. Da li imaju šanse Ustaše? Nikakve. Još malo i našice. Dole Tuđmanovci! Čaruga, Jastreb zove. Ostavi Čaruga, ajmo dalje, da ćemo kafu Jastrebe piti. Ćemo na tornju ili negdje drugo predlažiti. Da li neki narodi mogu imati nešto svog, po tvom? Jastrebe, narod može da ima sve što mu treba. Pomoći ćemo mu da ima još mnogo više. Ovo dođe kao šlag na tortu. Ovo su završne operacije. Zabijeni su. Ovo im je kraj. Ne misle da se predaju. Treba im pokazati svu snagu i moć koju ste i do tada pokazivali. Koji je prvi presekao komunikaciju između Borova naselja i Vukovara. Pre nekoliko dana sam isto bio na televiziji, u ovom ratu sam izgleda najviše na televiziji bio.